makar sebi da priznate. Jako je teško da priznate sebi. Novac samo pojačava ono što vi suštinski jeste. Ako se vi bavite poslom i hipotetički dobijete 100.000 evra, vi bi uložili u posao. Ako se kockate, vi bi otišli da se kockate. I da imate milion evra, vi bi otišli da se kockate. Samo bi pojačali to svoje kockanje, znači na maksimalni neki nivo. Razumete, one koje stipsa bi bio škrtica, znači do besvesti još veća da dobije milion evra. Ovo ko voli da daje, on bi još više dao kad bi dobio milion evra. Razumete, novac vam samo pojačava ono što vi suštinski jeste.